Ćao drugovi, u današnjem klipu ćemo da pravimo novi eksperiment. Ovim dva bumbara ćemo da izmrvimo. I možda ću oba ova vulkana da izmrvim, vidjet ću koliko baruta će mi zafali. Ovih bombica ću isto da stavim ovdje, pošto oni nemaju barut, imaju, nemam pojma šta je ovo, neki kružić, šta je ovo. Nešto, sad ću da vam pokažem. Vidite šta je ovo, ne znam nija. Sve ću to da izmrvim. U stvari ovo neću da mrvim, to ću da stavim tako. Ovo učinim, ovu kuticu. Napravit ću fitilj i isprobat ću. Sve smo izmrvili ovdje. I sipat ćemo u ovu kuticu. Napravit ću da je fitilja jedan veći, palit ćemo sutra, sad ne može. Idemo da ispravimo eksperiment, da vidimo šta će da se desi sa ovom bombom što sam napravio. Evo.